Tako, tako, koko. Kreni u levo, kreni u levo. Tako, sad step desno. Sad udri, sad je natrčao. Opaljevina, to, to. Leva, desna, kraće, kraće, kraće. Ne telefoniraj, ne telefoniraj. Stoj, stani, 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 stani. Koliko puta, bre, koko, da ti kažem da ne telefoniraš. Ne smeš tako, sine. Svako će da te pročita, onda dolazi njegova opaljevina i onda si pevno svoje. Idi, bre, ćale, pa ti misliš da će ja da mu se namešam za taj kontrudarac? Pa si sam rekao da sam brz kao zver. Ama jesi, ne kažem da nisi. A ćeš da naletiš na boksera koji isto tako brz kao ti, pa kad mu na njegovu brzinu dodaš tvoju, rastu ti ne gine kokosine. Sva je stvar u klinču, tako otac priča priču. Sva je stvar u klinču, tako otac priča priču. Ja sam te, sine, koko učio da je boks ozbiljna stvar. To nije igračka. To što si ti meni sad napričao, to je čista fantazija, sanja i marela. Pa ti misliš, bre, da su svi oni jeli bunjike, pa naleću li naleću? E, moj sine, ima ti njega da juriš po ringu dok mu ne namestiš tu tvoju igricu, a za to vreme on će tebi 300 zamki da namesti. Nema tu nameštaljki. Ajde sad istuširi se, pa na spavanje. Čujem da su te opet videli sa onom. S kojom? Znaš ti vrlo dobro na koju ja mislim. A, Natalie, dobra riba. Mnogo izbirljiva, ali na mene natrča iz mesta. Neka ona na tebe natrčava do mile volje. Ali ti se ispred nje izmakni, eskiviraj. To ti je moj savjet. A što? Pa zašto ako me oči, ako ne moram mnogo se trudi? A to su najopasnije ženske, sine. Maj. Ko njih ide lako, jer bone oče mnogo. A što više oče, to im se više oče. I ti si tu za njino dobro, ne za svoje. Od takve ženske nikad neko i nešto, uvek niko i ništa. Nisu one za pravo boksera. One su za barabu, za magu, pa ti si ozbiljan, bre, radnički sin. Kloni se profugnjača. Sva je stvar u klinču, tako otac priča priču. Sva je stvar u klinču, tako otac priča priču. Ma nije ono ti, bre, ćale, šta ti je? Ma ne znaš ti nju? Ma znam. Ma ne znaš? Ma znam. Obrnut će toko maloga prsta, svirnut će ti ga kroz uši, okreni, obrni, osade ti golja i propadi za cijelog života. Slušaj mene, bre, svoga oca, šta ti govorim. Dve stvari sigurno znam. Znam šta je boks i znam šta su profuknjače. Uvati se boksa, mani se suknje, čovek da postaneš, ljudina da budeš, bre. Ćale, ako to ne može oba cvaj, a? Pa ne misle da živim kao kaluđer? Sigurno da ne mislim kao kaluđer. Ali ako misliš da postigneš nešto, moraš da žrtvuješ, moraš mnogo da žrtvuješ. Za čoveka šampiona žensko mora da bude na svome mestu, kao časna sestra, eto tako, grudi ravne ko daska. Idi bre, ćale, pa te su tek najgore, pa te su tek najgore, šta ti je? Ne daju, pojela maca, mnogo veliku diskusiju traže. A ti bih hteo da ti se ona odmah ocapari, jel? Pa ne bih hteo. E, moj sinko, daj Bože da upoznaš pravo žensko i da vidiš šta je život. Otac sinu priča priču, cure sine eskiviraj. Pazi, sva je stvar u klinču, tvoja čustva revidiraj. Sva je stvar u klinču, tako otac priča priču. Sva je stvar u klinču, tako otac priča priču. E, ajde mani ćala se te priče, ljubim te, ajde. Skini se pa na spavanje. Evo bre, živet ćemo ko jedna porodica, bre, šta ti je, sredit ću ja to. Ti ćeš da sredi. Ja ću da sredi. Svinatko jedan, pošten drso si za njom. Kvalifikacije da zasvinjiš, ej, sad ili nikad, koko, sine, šampion da budeš. Pa ti misliš da tu prangiju pustiš, da se trti u krevetu gdje smo tvoja majka i ja provedi tolike časne godine? Ne prljaj mi krevet, koko, sine, ljubim te. I gdje ćemo da treniramo ako se ona ovdje bude šepurila? Jel na moje dupe? Ma ćale bre, nemoj da brineš, sredit ću ja sve to. Ma ništa neće da brineš. Ma sve ću da sredim, ajde. Ma ona puši purnjak ko fabrički dimnjak. Ima sva pluća da ti zatisne. Ima da se pitaš kako izgleda čist vazduh. Pa dok odradiš pre podne u preduzeće, pa trening u klubu posle podne, pa dok odradiš noću kod gospođice, ne osta do tebi od tvoje snage ništa. Ima i na piće da te navadi, znam ja takve sojke. Sva je stvar u klinču, tako otac priča priču. Sva je stvar u klinču, tako otac priča priču. Čekaj, ćale, ljubim te, samo dve reči da ti kažem, molim te. Evo ja tebi samo dve reči da kažem. Nikada se ti, sine, šampionske titule domoći nećeš, jer si najobičniji u sranku. Ćale.
Usranko, našao si da zabrljaš sa tom oklapačom sad. Pa 4 boksera, moji drugovi su zbog žena propali sine. Eno ga Toma Farčić, pljuje sve neku sluz iz grudi. Ni 5 puta u minuti nije u stanju punim plućima da udahne. Zbog ženske. Eno ga Stavra za dribanda, otišu konduktere. Klacka se na travajima i misli kako ga onaj Poljak isklacka na ringu. Zbog ženske. Ajde sad i ti zabrljaj zbog nje. Sve ono što smo ovdje mjesecima zajednički radili i maštali, sine. Pa tebi će, bre, daske na ringu pod nogama da zaigraju, toliko će da se treseš. Ja da se treseš? Ti! Idi, bre, ćale, bre. Pa taj se još nije rodio pred kojim će aj da posrnem, a kamo li da poljubim daske? More, sine, ima da ih ljubiš, pa sve da se čuje cmok, to ti ja kažem. Sve ćeš obrašićima da ih milkiš i maziš, iste one daske na koje si ti do sada slao onolike ljude. A samo jednom kad poljubiš daske, svi će da ti okrenu fasadu. Za sve si otpisan i svi će da te ostave. Prvo ženske. Zalud otac priča priču. Sine, sluša, ode voz. Gubi mečom baš u kliču. Kraj je priči skroz da skroz. Kraj je priči skroz da skroz. Kraj je priči skroz na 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 skroz.